Dozvolite mi da se zahvalim predsedniku komore Draganu Kostiću koji je našao za shodno danas da organizuje ovaj prijem, da mu ukaže čast i zahvalnost za izuzetne rezultate koje ste postigli u oceni kvaliteta proizvoda Pirotskog kraja na 88. poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu, gde su 8 preduzetnika, odnosno 9, učestvovali na ovom sajmu i osvojili 17 medalja, od toga 4 srebrne i 13 zlatnih i velikih zlatnih medalja, što je izuzetno veliki uspeh u oceni kvaliteta i skupljeni deo od 116 medalja za poslednjih 10 godina, što je to unikum za jedno udruženje, to je za jedan grad. Na posebno ide čast kada nam je direktor Novosadskog sajma odao priznanje, kad kaže: vi Pirotjanci više ste kod nas na televiziji u Novom Sadu i na našem sajmu nego mi koji smo organizatori sajma. Kažem, jeste, ali mi smo 113 puta osvajači medalje. Nisam, kaže, zna. Proverite u vašim arhivama, kada čovjek proveri, rekao, svaka vam čas. Mislim da smo izuzetnu aktivnost ostvarili u tom pogledu i da smo afirmisali tradicionalnu hranu Pirotskog kraja. Zbog toga se još jednom zahvaljujem predsedniku komore, Draganu Kostiću, koji je organizao ovaj prijem, kako bi vam iskazao zahvalnost za učinjena dela, pre svega u oblasti privrede i privređivanja.